Ljudi, zezaju me ovdje pre početka snimanja, svašta se dešava, meni je neka stvarno žao što ne možete... Osjećam se kao operska diva i cveće mi bacate, kako to lepo. Pa pristeti u toj haljini nekako je... Pa ovo je bilo kao krava da govori gde mu, a ne u. Malo to lepše, sa više stila. E, tako može. I danas smo se ovako lepo upriličili, ovoliko srca tu ima, zato što je u nedelju dan zaljubljenih, a mi smo odlučili da danas malo nešto pokažemo što možete svojoj devojci ili momku ili bračnom partneru, što da nema da to uglavnom mlađi obeležavaju, da upriličite. E sada, neko će reći, a Sveti Trifun, naravno, Sveti Trifun u koji slave pravoslavci nekoj kao svoju slavu i koji je zaštitnik vinogradara. Kažu da bi Marinča, jel tako, na današnji dan u stvari trebao da se obrže bar jedan čokot loze. Jeste. Da, a u kafanama kažu da ne bi trebalo da naplatite vino nikome. To je ne danas, nego u nedelju. Zato što će onda, jel te, biti bolja i rodna i plodna godina. Da, da, da. Slažem se. Mi smo čak i nabavili čokot jedan da ga, vidiš, evo ga. Aha, tu, ja znam tamo na slici. Da, zasadili smo ga u saksi i poslije ćemo i napolju. Dobro. Imamo vinovu lozu. I kažu da treba i da se malo polije vinom da bi bila rodna i plodna godina. Čemo polijemo malo. Može. Da. Ovaj je mlad, pa nećemo da ga seckamo. To se seckaju ovi već veliki. Da. Da. U nedelju, kada je Sveti Trifun, kažu da treba da valja gledati u nebo, i ako je lepo i vedro, onda će biti malo sušnija godina. A ako je pak oblačno, onda nas očekuje rodna i plodna. E sada, lepše mi je kad je sunce, mada bolje bi bilo ako su danas oblaci. Dobro, ajde, žutvovat ćemo se u nedelju, pa da nam bude cijela godina plodna. Da, da, da. E sad, ispitivali smo malo neke neobične običaje u svijetu vezano za taj dan ljubavi. Pa, na primer, što se tiče Malezije i Singapura... Čekaj, tamo označavaju da zaljubljeni. Da, u cijelom svijetu, mislim da se označava. Znači, što se tiče tih zemalja, ovako, šta se radi? Izvolite jednu pomaranđu i izvolite jedan marker. I sad treba da napišeš svoj broj telefona na pomaranđu i da baciš u reku, u jezero, u neku vodu. Mi imamo i lavor, nije nešto, ali dobro. Čekaj, ide ono plus 381 za slučaj da ode do... Ako u more bacaš... Pa ne, ako ode, ko zna, u more negdje da ćeš. Može. Pa da bude da zna gde, ja ne pozove tamo negdje u drugoj zemlji, ako ne znam, plus 381. Jeste, ne piše za svaki slučaj, bolje. Da, da, nikad se ne zna. Pozivni. Izvini, možu, ali... Da. I onda bacimo. A to rade ove neudate, u stvari. Neudate, ali dobro, nema veze. Niš, onda posljednju cifru ću da izbriša. Pa nek pogađa, nek pozove koliko ima opcija, pa ako te pogodi, to je to. Evo, bacili smo. U reku. Sad se baci u reku, u jezero, u neku vodu, najbolje tekuću, ova naša nije stajaća, ali nema veze. I sad ako bi došao neki dečko i našao tu tvoju pomaranđu, onda te pozove i onda zajedno pojedete tu pomaranđu. Što te lepo. U Maleziji i Singapuru, da, da, da. Ne znam da li se onako grize istovremeno ili, mislim, na koji način se jede ta pomaranđa. Mene više zanima kako se izbriše to što smo... Kako se ne izbriše, da, da, da. Nečim baš jačim napište ako ste tamo. A možete i ovdje, što da fali? Može, baciš pomaranđu, pa možete neko pozove. Da, nije loše, da. E, ovako, sad što se tiče Danske, na primer, tu je običaj da se pišu pesmice šaljive i da se dečko potpiše samo tačkicama. Znači, koliko ima slova u imenu, on stavi tačkice. Da mi je slatko. Jeste, ovo je za tebe stiglo jedno pismo. Za mene? Da, izvolite. Pa ti pogađaj posle ovaj... Čekaj, vidimo da li tu... Da, imaš tačkice. Oj, devojko lepa, sa najlepšom dušom tebe bih obradovao sa vašarskom lušom, koja je ovo smišljao. Voli bih da sa mnom izađeš na kafu, kupio bih ti sve što prodavnica ima na rafu. Tvoja ljubav pokrenula bi lavinu u meni, zato me pozovi ili u veni. E, ko ti je sad upisao? Tri tačkice. Pa znam. G, A,
I. Pa Gaji. I liči na njega. Liči na njega, pesnica tako liči na njega. Hvala Gaji, hvala. Da. Zanimljiv običaj, a u Finskoj, na primer, se poklanjaju bombone, čokoladice, pokloni, onda se pišu pisma, ali se ne potpisuje. I onda je sada poenta da ti dobiješ poklon i onda pogađaš od koga je. Ja šta, neko ko se potrudio, ja ne pobogodim, a onaj jadan ko se nije trudio, ja lupim njega. Pa, ne znam. Šta da ti kažem? Da, znači stvar je toga da li osjetiš to. Ali dobro, interesantno je to. Da. E sad u Italiji je običaj da mlade ove neudate devojke ustanu ranom zorom i onda na dan zaljubljenih kog prvog muškarca vide, za njega će sudati. Jeste. E sad pazi, vodi računa. Ovako, hodajte po ulici, ono kao može, ne može. Da, pa zamisli. Komšija neki. Neki, dobro. Dobro. A i u Veroni je poznat ovaj Julijin zid, gdje se ostavljaju pisma. Evo, mi ovdje su danas sve odam pisali ovaj, kolege razne neke poruke. Vidim. Da. Ljubavne i kažu da se te ljubavne želje ispunjavaju. Mi smo ko napravili... ne voli Vesu, taj nije dobrodošao. Kakva ovo ljubavna poruka, ljudi? Na primjer. Normalno. Ima tu nečega. Praktično te obožavam. Munjokis. Munjokis. Da. Dačo, želim sa tobom bebu. Dačo! Ko želi sa tobom bebu? Neko želi sa tobom bebu, Dačo, vidi. Evo ti. Njegova Ana. Moja. Vidi, to ti je Ana donela poruku. Napisala juče, da? Juče napisala. Idi, uzmi svoju poruku, čuvaj i pravi bebu. Veso, želi me. Pazi, Vese ima najviše ljubavnih poruka. Veso, želi me. Pa, ne mogu zauzeti se. Ma, nisam ja pisala. Dođi, ženi, tamo ko ti je već pisao. Ovdje ima puno kamera, odmah ćeš provaliti ko je. Čekaj. Poješću te kolačiću, moj slatki. Jovana, ovo je za tebe. Jovana! Poješću te kolačiću, moj slatki, može biti samo za nju. Ima i Vanglice, moja slatka. O, Vanglice, moja slatka. Ima i Sandra, obožavalce. Piše Vanglice, izvini, Sandra, ko ti piše, ne znam. Ne znam, moram da proverim. Proveri. Poješću te kolačiću, to samo tebi može biti namenjeno. To liči na tebe. Hvala. Vesa je sve. Vesa je sve. Da. Vasilisa, prelepa, volim te zauvek. Dobro, Veso, si potplatio. Pa potplatio si, ajde, molim te. Ja mislim da jeste. Da vidi, vidi. Šećeru! To je Miljana. Ko je to? Miljana. Miljana? Da. Dajte Miljani, ajde, za Miljanu. Caki voli Bilju. Caki voli Biljo, daj. Biljo, ovo je za tebe. Ajde, Biljo, Caki te voli, šta si sela? A ovo nosi Miljani. Ima i ovih, žemo sve, samo tiću. Dobro, Marina, gdje ovdje za tebe? Pa nigde, evo vidiš, ja sam ti, evo vjeca. A, ovo je za tebe, lucam za tobom mače, a lucam i inače. E, moguće. Pa. Takav tebi neki treba, da, realno. Da, takav, jeste, slažem se. Eto je taj Julijin zid, tako da ove ćemo mi napišemo neke poruke. Pa hajde. Hajde, stvarno mi nismo pisale. Da. Da. Šta napisati? Šta da napišem? Što već rekla nisam, što ovaj moj ne zna. A, pa ja nemam, ja ću nacrtam srce jedno, pa ćemo da vidimo. Može, baki, volim te najviše na svijetu. Neću to. Senja, obožavam. Konkretno. U početku to kuca maca romantika, sad konkretno. Vodi me na more. To mi treba.